的资源是什么？当时就是谁的地图？利用那个地图，你后面设计好的地图对吧？我们用什么地图？公共都会有，是太有了，是太不能说实在。а там что было местное я же не могу позвонить. Да, только я поднес себе убий просто. Мадари сам был. Ну что? Ляска. Не, что сам не спал. Не, я стал не могу спать. Ну да, вот здесь, а вот здесь печь, Pustaj u pesmu. Jeste, jeste, tako. Nemoj ti, nije nešto hoće živa. Mi se kao nešto bjelo. Ja pokazujem kao vidimo. A zašto ćemo se? Šta vidi priča? Nije razumela što znači bjela mečka. A znam, igra bjela mečka, znam što znači, ali... Ja i bjeli kao bjeli medved. I to sam mislila. Drugo kao zaključen. A naravno se pod igra bila mečka, onda se gleda. Pa nje majem, gospodinu novinaru, ja razumem. Ja sam spala. Ja mozga imat. Sad dobro da imaš. Sada ki zove kuzetko. Imaš kuzetko. Sam. Lepimo stoji tako kad našao. Malo paš. Na boja i se. Da ti si da Šta kada bi? Kada bi uvijek spala. Ali da ostane jednom dva mjeseca još... Pa mi mogu to. Što? Ne, ne. Ne bi se to uvijek da... Šta čuli ste pamet? Kako on previše previše? Ne, ja sam... Znaš ti je tako... A dobro, ne, on to... Ne, ne znam šta mi ste... A što dobro? Ma zato što... Iako te prevarija, ali on je uviđao. A ovo sam. Pa da, zato što da grizi savjes, kako volim na tom svestu. Uvijek kad već, a tako? Što ti je bilo? A? Što lupaš? E, jebi ga sad nas. A? Da. Ja, imamo garderobe. Ja je bilo da skloni se se kvariš na nakon. Ne možem pričati. Ajde, ti je tako se pričam, zim. Šta bi je sad što bilo? Šta ja? Ne. Sam... Pičku materinu, prevarantu, to znači. Vidjeli ovdje, mogu i to. Da, prijatelj, prijatelj. Ne, živo je zemlje. Ja sam rekao sam ti prošli put. Neko tako. Opa, te nade. Ti si rekao, ako si kako, što si vidio da je to neki? Što? Ali onako pozitivno je. Ne, sviđa ti se pomoći. Pa dugo si osoba ovdje, majke.
Ne, još nismo zajedno. Srećna sam. Ne, nego zato što sam se odmorila od... Hvatila sam neki stvar u životu, pa onda više se ne opterećujem. Rodila onog zeta u Ikeji. Ili imaš skut takav zet? Takav zet ima. Kako taj zet pa nije ljubav? Čekog te ide? Naravno da je živ. Bio mi stanom, stanom je bio u non stop, jer ga vidi tata šta radi. Čekog te taj zet bio? Mažen je paže. Ko Ted. Možda sad u stvari ko dođe, kao mu rođen kao će ovo. Nismo vidi da bio. Sam išao u prodavnicu s njim. Da se ono kad sam ga stavio, stavim ga ovdje, znaš. I on kao ide sam. E, uglavnom, taj zet, ne živi, i te mažem i pažem. Ja ga, mi gledamo tebe na stene, ali ga to vidi, šta je da radi, ne mogu ja da... E, ja sam sve to desila, ja ga gledam pacu, pacu tužno. Valjda tako ga doživljavam sam, tužno ga na pacu biti. Kako ćemo starateljstvo? Ko kaže da mi nemamo deca, kada mi neko kaže da ne, ko kaže? Da. Kako zove? Zek. Hoćemo da idemo u bioskop, ali kaže da smo, evo, slažemo se ovo ja, nešto lepo da gledamo. Kurima, samo da nešto nije ovo ovdje. Koliko ima sad? Ništa, brate. Nešto da možemo se izaći na napad. Dovećem da nas nariti. Već je postao hladno da ovdje. Kada se kupam, se sluši da se bručam. Ne znam šta da bručam. Imam nešto da jadim. Ne varim me želo, znam što je. Pa ja varim. Ne znam se plakam. Pa ne mogu da to... To moj bud? Ovo je moja tvar. Daj. Daj.